Juče je počela zamena kompletne signalizacije na deonici od petlje Dobanovci do petlje Bubanj Potok, koja je donedavno bila autoput, ali je uredbom vlade Srbije preimenovana u motoput. Šta ove promene znače za vozače, ko će moći da koristi zaustavnu traku, gost 150 minuta je Goran Vesić, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobrodošli. Dobar dan. Ministre, u 150 minuta. Evo, rekla sam u najavi, u pitanju je dakle uredba, ona se sad sprovodi u smislu usaglašavanja signalizacije u narednih 50 dana. Da li su se vozači navikli? Evo, to da vas pitam prvo. Navići će se. Vozači su obavezni da poštuju saobraćajne znake, a kad saobraćajni znak kaže da je nešto motoput, onda se znaju pravila kako se poštuje bilo koji znak. Uredbom Vlade Republike Srbije uređena je nova kategorizacija puteva na teritoriji Republike, s obzirom da je završena obilaznica do Bubanj Potoka. Kao što sami znate, više ne postoji autoput kroz Beograd, već ovaj put koji je nekada bio autoput kroz Beograd, postoje, tako da kažem, ovako gradski bulevar, odnosno motoput, i u tom smislu se završi izmena saobraćajne signalizacije. Do sada tamo postoje oznake još uvek kao da je za autoput, tako da vozači mogu da voze i tom brzinom, ali kada se bude završila promena signalizacije, ona je već počela, znači od petlje Beograd, znači tamo od Obanovaca, znači od petlje Beograd pa sve do petlje Bubanj Potok, to će biti put prvog, znači motoput, a na motoputu je dozvoljena brzina od 100 km na sat i 80 km kroz naseljeno mesto. Jedan deo, kao što znate, tog puta prolaze kroz sam grad i tu će biti dozvoljena brzina od 80 km na sat. To je znači najvažnija promjena za vozače, koja je važna jer je znači veću bezbednost, jer nije normalno voziti 130 na sat kroz grad. A drugo, što se tiče zaustavnih traka, one ostaju, one postoje po zakonu i na motoputevima i one naravno se koriste isto kao i do sada. S tim što smo mi spremni kao ministarstvo da ukoliko grad Beograd to bude želeo i smatrao za potrebno, da dozvolimo da se kroz te trake koriste i vozila javnog prevoza, ali to nije odluka na nama, to će grad Beograd vratno proceniti da li je potrebno ili nije, i mi smo spremni da u tom smislu razgovaramo da kako bi mogli da idete da ubrzamo dodatno javni prevoz da mogu da koriste i te trake. Table neće više biti zelene, nego će biti plave. Sada su table plave, kao što je za motoput, više nema zelenih tabli. Zelene su table za obilaznicu oko Beograda, je pravi jedini autoput kroz Beograd. Koliko se koristi, jer znate taj podatak obilaznicu? Sami možete vidjeti, koristi se dosta, svi kamioni ga koriste, jer naprosto znate i sami da je zabranjeno, inače kamionima kroz centar grada, osim onih koji nemaju za destinaciju u Beograd, i vrlo se koristi, tako da u tom smislu je vrlo značajna. Naravno, prava obilaznica će biti gotova kada završimo od Bubanj Potoka do Pančeva i kasnije od Pančeva postaje prema Zemunu. Imamo još dve deonice, sektor C i sektor D. Mi sada projektujemo taj deo od Bubanj Potoka do Pančeva. To je veoma važan, zato što je to istovremeno i železnička i drumska obilaznica. To imamo dva tunela. Jedan tunel je Bubanj Potok, čije se projektovanje završava. 1. oktobra ćemo imati građevinsku dozvolu za taj tunel. I drugi tunel je Leštane. Naša ideja je da do petlje Boleč, to je prvih 5,5 km, uradimo u prvom odmah. I kada to budemo završili, vezat ćemo Smederevski put, tako da one vozila koje budu dolazile sa Smederevskog puta više ne moraju da idu kroz bulevar Kralja Aleksandra u Beograd, nego mogu da uđu na obilaznicu. Također, Putevi Srbije rade preprojektovanje Smederevskog puta od petlje Boleč do Smedereva, gde ćemo projektovati put na 4 trake, kako bismo rasteretili sam Smederevski put, i kada to budemo radili, neće imati potrebe više za širenje samog bulevara, kao što je, to je maltene nemoguće izvesti, već je naprosto većina saobraćaja ići na obilaznicu. Naravno, mi ćemo do početkom sledećeg godine, tačnije u martu sledećeg godine, imati građevinsku dozvolu i za most kod Vinče na Dunavu. To je most koji je najveći koji ćemo do sada graditi. To je drumsko-železnički most. I kada to budemo uradili, imat ćemo završenu obilaznicu od Bubanj Potoka do Pančeva. Što će onda rasteretiti kompletan saobraćaj, sve što dolazi iz Banata, niko više neće morati da ide kroz Beograd, već na tu obilaznicu ići naravno prema Nišu ili prema Šidu ili već Novom Sadu, gde ko želi. Tako da i to će biti železnička obilaznica, što znači da više neće teretni saobraćaj železnički ići kroz Beograd, što će rasteretiti železnički čvor, već će takođe ići na obilaznicu. Tako da nastavljamo sa izgradnjom obilaznice. Dobro. Kada je reč o drugim brzim saobraćajnicama u Srbiji, kako je tu situacija? Pa mi u ovom trenutku do kraja ove godine završavamo brzu saobraćajnicu dužine 54 km između Šapca i Loznice, tako da ćemo sada i Loznicu priključiti do kraja ove godine na mrežu autoputeva i brzih saobraćajnica. Završavamo takođe 23 km brze saobraćajnice Dunavski koridor od
autoputa Beograd-Niš do Požarevca. Mada ćemo na toj deonici Dunavskog koridora završiti, boga mi, ja mislim, sigurno 35 do 40 km, jedan deo između Velikog Gradišta i Golubca, kako bi u septembru sledećeg godine završili potpuno sve. Znači, spojili i Požarevac i Veliko, sorry, petlju Požarevac, obilaznicu oko Požarevca i Velikog Gradišta i Golubac. Pored toga, počeli smo da radimo Osmeh Srbije, znači na severu Vojvodine. Mi očekujemo do 2026. da spojimo od Bačkog brega već do Kljajićeva, to je ispod Sombora. Tako da će to, boga mi, nekih 50 km, sve ukupno sa još jednim delom koji ćemo završiti. Tako da što tiče, i naravno radi se Fruškogorski koridor, on će biti u septembru 26. završen. Ovi mostovi, ostaće još jedan most da završi do kraja 26. onaj u Novom Sadu, u nastavku Bulevara Evrope, ali će i Dunavski koridor biti završen do septembra 26. Tako da ćemo mi u tom smislu završiti jedan veliki broj brzih saobraćajnica. Brze saobraćajnice su ovi motoputevi. Pošto mi do sada nismo imali takve puteve, naprosto bio je jedan deo od Kragujevca, kad idete sa autoputa prema Kragujevcu, sada pošto gradimo sve više brzih saobraćajnica, onda je bilo neophodno da kategorizacijom predvidimo motoputeve, odnosno da tu kategoriju puteve uvedemo. I znakovi ove za pogrešan smer su takođe već nekoliko meseci na autoputu. Koliko je tu urodilo plodom? Pa ja mislim da jeste. Imamo manje takvih slučajeva, možda i dalje nisu prestali. Ali, nažalost, većina onih koji voze pogrešnom stranom autoputa ne rade zato što su pogrešili. Jer sada je znak, mislim, i dalje, i tada je bilo signalizacija, ne bila više nego jasna po zakonu, ali stavili smo i one dodatne znake. Znači, sada je znaci su toliko uočljivi da je skoro nemoguće napraviti grešku. Znači, oni to rade zato što to rade iz nekih izazova, iz nekih gluposti, čime ugrožavaju svoj život i život drugih ljudi. Mi ćemo sada ići na, sprema se izmena i dopuna zakona o bezbednosti saobraćaja. To je zakon koji je prelazio MUP Srbije, ali mi učestvujemo kao ministarstvo i mi smo tu tražili da se za takve prekršaje oduzimaju automobili. I mislim da će to biti jedna dodatna mera da više nekome ne pada na pamet da takve stvari radi, jer ako oduzmete automobil trajno, onda zaista se nadam se da će to biti dovoljno demotivišuće za te ljude koji to rade, mada opet vam kažem, oni, većina njih to radi namerno, ne greško. Noviteti po pitanju železničkog saobraćaja, imali smo brzu prugu Beograd-Novi Sad, sada je na red stigla i u Beograd Subotica. Jeste, pri kraju je. Pri kraju, evo, mi završavamo do kraja jula kompletnu prugu Novi Sad Subotica, izvinjavam se, novih 108 km. Ta pruga će kreći u testiranje. Već u avgustu mesecu se radi sertifikacija na evropske standarde. U 15. septembru ulazi nemačka kompanija Deutsche Bahn koja radi tehničku kontrolu. To će trajati negdje do početka oktobra. I mi već od oktobra krećemo sa probama brzih vozova. Ja očekujem da do kraja novembra, čim budemo dobili dozvolu, ili početkom decembra, krene saobraćaj između Beograda i Subotice. Putovaće se tačno 80 minuta, imaćemo 17 polazaka dnevno. Prvi će početi polaziti u 5 ujutru, a ovaj poslednji će biti u 22 sata. Ono što je važno, imaćemo dve vrste vozova. Jedan voz koji ima 4 stajališta i on će ići 80 minuta, i drugi voz koji ima 10 stajališta, tako da će se u parnim satima će ići brzi vozovi, a ovi drugi vozovi regionalni će ići u neparnim satima, i tako ćemo uspostaviti tu liniju. To će značiti, kao što sam rekao, Beograd-Subotica 80 minuta, Beograd-Vrbas 53 minuta, već znate da je Beograd-Novi Sad 36 minuta, Beograd-Bačka Palanka 64 minuta, znači da možda živite u Vrbasu i da radite u Beogradu, što zaista je velika stvar. Mi smo imali 7,5 miliona putnika za dve godine između Beograda i Novog Sada, negde oko 9.500 putnika dnevno. Mi očekujemo sa ovim novim brzim vozom do Subotica da ćemo imati oko 12.000 putnika. I ono što je važno, očekujemo ove godine da počnemo, plan je početkom sledeća, ali ja mislim da možemo već do kraja ove, da počnemo sa izgradnjom brze pruge između Beograda i Niša, to ovo što radimo sa Evropskom unijom. Kada ona bude... Postoje volje za to, no? Kako ne postoje volje, postoje ugovor, postoje pare, znači mi već radimo na tenderima, projekti se završavaju, znači ja se nadam, ona je podeljena u tri deonica, ova prva je od Beograda do Velike Plane, ona će početi krajem, početkom 26. ali ova druga i treća prema Nišu počinju, nadam se, već krajem ove godine. Tada, tu će se raditi malo drugačije. Ja smo ovde, na ovog sada i Subote, se imali potpuno zatvorenu prugu, znači nije bilo saobraćaja. Ovde ne možemo da zatvorimo ovu prugu, tako da će se raditi u prozorima. 72 sata se radi, pa se onda puštaju vozovi, tako da će ići malo drugačijom dinamikom. Ali za jedno 3,5 godine ta pruga će biti završena, znači da će se putovati između Beograda i Niša tačno 100 minuta. Što onda možete zamisliti šta će značiti da, za život. Da, ovako automobilom, 2,5-3 sata. Tako je. I ono što je važno, da do kraja 26. naši mađarski prijatelji završavaju svojih 164 km brze pruge do Budimpešte, tako da
ćemo imati već u 26. godini voz između Beograda i Budimpešte. Sa Mađarima smo dogovorili da granični prelazi budu Beograd, Novi Sad, Subotica i Budimpešta. To znači kad uđete u voz u Beogradu, vi tu prolazite mađarsku carinu i pasošu kontrolu, idete pravo u centar Budimpešte. Ili kad idete iz Budimpešte, srpska carina vas čeka na stanici u Budimpešti. I neće biti stajanja na granici, što inače usporava rad, tako da će ti vozovi zaista biti brzi i efikasni. Stizaće se za za 2 sata i 45 minuta od Beograda do Budimpešte brzim vozom, što je sada nezamislivo bilo kojim prevoznim sredstvom, izuzev avionom, ali kad začunate koliko ranije dođete na aerodrom, to vam dođe manje više to. Tako da je to plan i to je zaista sjajno. 100 minuta do Niša i onda na aerodrom pravo smo. Nije baš 150 minuta kao vaša emisija, ali skoro 100 minuta. Isti umo, dakle, novitete i Konstantin Veliki, dakle, gradi se taj novi terminal, ali tako? Jeste, gradi se novi terminal na Konstantinu Velikom. Mi ćemo 1. jula pustiti novi terminal. Tako da će, već je on izgrađen, on je košta oko 10 miliona evra. Pored toga stigla je potpuno nova oprema, to je negde bilo oko 6 miliona evra. Oprema, verujte mi, modernija nego na aerodromu Nikola Tesla. Sada radimo, oko 16 miliona evra košta pristupno, znači parkinge, pristupne saobraćajnice, kompletno se menja kanalizacija, vodovodna mreža, gas. U svakom slučaju radi se kompletna infrastruktura. Sve će biti gotovo do 1. jula i Konstantin Veliki će moći da primi na novom terminalu nove putnike. Nas tu čeka da sredimo staru zgradu, odnosno srušimo, napravimo još jednu, da rekonstruišemo sletno-poletne piste, da mesta za parkiranje aviona sa 4 povećamo na 9 i da uradimo novi kontrolni toranj. Ali u svakom slučaju, mi smo prošle godine imali skoro 450.000 putnika sa aerodroma Konstantin Veliki. Ovo će omogućiti da preko milion putnika leti sa ovog aerodroma. Ono što želim da vam kažem ekskluzivno, malo pa sam dobio podatke, da je Srbija u maju mesecu ove godine prevezla 372.638 putnika, što je povećanje u odnosu na maj prošle godine za 11% i najbolji rezultat koji je ikada Air Srbija ostvarila od osnivanja 2013. godine. Mi smo inače sa tri naša srpska aerodroma, Beograd, Niš i Kraljevo, tokom maja meseca imali 3.869 letova, što je za 4% više letova nego što je bilo prošle godine, što samo govori o tome da imamo sve više putnika i govori o tome koliko se Air Srbija razvija. Tako da u tom smislu zaista će biti putnika na aerodromu Konstantin Veliki i odavno je taj aerodrom zaslužio rekonstrukciju i srećan sam i ponosan što smo došli u situaciju da već ovaj novi terminal se otvori 1. jula. Ne, pa dobro, još novitete ima. Ima svašta. Radite također na projektovanju novog autoputa do Rumunije, je li tako? Jeste, to je, mi ćemo sada kroz ovaj, malo pa sam pomenuo, brzu saobraćajnicu od Bačkog Brega, ona ide do Rumunije, znači Bački Breg je naša veza, naš prelaz sa Mađarskom, ide Sombor, Vrbas, Kula, Vrbas, Srbobran, Bečaj, Novi Bečaj, Kikinda i Srpska Crnja, znači ona je veza između Rumunije i Mađarske. Rumuni sa svoje strane grade infrastrukturu, Mađari sa svoje strane grade autoput, već rade most na Dunavu kod Mohača, tako da će on biti vezan sa Mađarsku na autoput Nikov, tako da će to biti vrlo onako frekventan put i će koristiti Rumunija. Ali mi imamo tradicionalnu našu vezu sa Rumunijom, to je znači put Beograd-Vršac-Vatin i radimo na projektovanju tog autoputa, na projektovanju pruge, što znači ćemo rekonstruisati i prugu prema Rumuniji i to je nešto što će nas povezati mnogo bolje sa Rumunijom nego do sada. Također, srpski vozači sa tagovima mogu da koristi crnogorske puteve. Da se prekrstim konačno. Jel da? Da, zato što su iz puteva... Da kažem zašto. Zašto sam ljut, iako bi trebalo budem zadovoljan. Zato što su iz puteva Srbe obećali da će već sredinom aprila taj tag srpske kroz Crnu Goru funkcionisati. Naravno, to se nije dogodilo, jer oni tako vole da budu opušteni sa rokovima. Trebalo je to bude september prošle godine. A sada su, juče su počeli da rade srpski. Inače, crnogorski počeli su da rade još u aprilu. Znači, sa crnogorskim tagom ste mogli idete kroz Srbiju. Sada može sa srpskim kroz Crnu Goru. Obećali su da će kroz Hrvatsku tag funkcionisati 15. maja, ne funkcioniše. Kao što su obećali da će 1. juna funkcionisati sa Grčkom, ne funkcioniše. Tako da će neko tamo morati da podnese ostavku, vratno ovaj direktor koji je zadužen za te tagove, pošto očigledno je vrlo opušten sa rokovima i misli da može da daje obećanja tek tako, tako da je vreme da neko podnese odgovornost. Ja sam ih čekao da vidim šta se desiti sa Hrvatskom i Grčkom, pošto se ništa ne dešava, a neophodno je da to urade, jer mi nama uđe 10, ne nama, nego u Grčku uđe oko 10.000 vozila srpskih dnevno tokom leta i tekako je značajno ljudima da imaju tagove, onda je vreme da to počnu da rade neki koji to očekivano mogu brže da urade.
Zato sam nezadovoljna što je sada. Jako je dobro, bolje ikad, neko bi rekao, nego nikad, ali trebalo je to da proradi u aprilu. A pre toga u septembru. Ali sad za kraj nešto malo neoficijalno. Može? Može. Vaš video kako pevate na kineskom jeziku. Jeste. Eto, zauzima 7. mesto na listi najgledanijih TikTok objava u Kini i preneli su ga brojni kineski TikTokeri. Sad dobro znamo da Srbiju i Kinu veže, je li to prijateljstvo. A vi ćete također objaviti i dve knjige na kineskom. Ja sam svoje dve knjige u Beogradu već preveo na kineski, one su kod nas objavljene, ali sada imam ponudu od jednog velikog, kažu jednog od najvećih kineskih izdavača, da objavimo te dve knjige, da se objave te dve knjige u Kini. Tako da ovaj TikTok mi vratno napravio dobru reklamu, neće biti vratno loša prodaja. Pošto na kineskom ministar, kaže, ja sam se jutro šalio sa kineskim ambasadorom, pošto mi imam pričao kako su mu iz Kine njih 10 poslao tu moju objavu, i onda sam mu je rekao, pošto na kineskom ministar, kaže Bu Zhang. Znate kineski? Pa mislim, ne znam kineski kao kineski ambasador, ali učim. Pošto na kineskom, ja sam se inače šalio, znate, kad sam bio u Kini, kažem ja, moj domaćin rekao, na kineskom se kaže ministar Bu Zhang, a na srpskom se kaže Bu Zha. I kao što vidite, jezici su slični. Ali u svakoj sreći šali se. Onda sam se šalio sa ambasadorom, rekao, evo mogu napraviti modnu marku Bu Zhang, možda prodamo nešto u Kini. E pa to, Bu Zhang, je li tako? Bu Zhang, hvala lepo što ste bili gost. Šeše znači doviđenje. I Shu Shang. Gospodin Vesić, ministar saobraćaja i infrastrukture, bio je gost 150 minuta. Hvala najlepše.